Okuka pokuša da se nasmeje, ali ubrzo shvati da baš i nema mnogo razloga za smeh. Sedeći tako na plastičnoj površini veštačkog jezera, smežurani otpravnik vozova shvata bolnu činjenicu da neće više otpraviti ni jedan voz. Njegova sudbina biće sudbina krpe, nataknute na dugačku motku koju igrači karlinga koriste za čišćenje glatke površine leda, u ovom slučaju plastike, kako bi hitac upućen od strane kapitena stigao na pravo mesto. Komarci su odleteli ka Subotici, tražeći novu žrtvu svog letećeg starta. Pratili ste najnovije vesti televizije Metropolis, ostanite i dalje uz naš program. Može ovo idemo dalje. Važi. Dobro. Ajde, malena, da vidimo šta ima dalje. Hvala ti, sunce, dobro si. Ajde, šta imamo? U redu, možeš da mi pregledaš. Vaši, ajde, da vidimo. Dobro, okej. Šta mi je ovo? Onda svještivanje ljudi na javnom mestu, može, to ništa ne menja. Ajde dalje. Dobro. Ajde, malo. Ajde, da vidimo šta je ovo. Teroristi, govor Čečeni, može. Samo umjesto Čečeni stavi ovde Azerbejdžanci i ništa dalje. To ne bi menio. Ajde dalje da imamo. Radmila Hrustanović, to precrtaj, neće više biti aktualna. Može, ajmo dalje, vidimo. Ovo. Nečo, sa skele, malo se samo nemoj, pašćeš tamo. Da imamo šta. Gledalci, ništa tebe gledalce izbaci, to bi sve menio, to ne treba ništa. Padanju nesu Čolić. E, umjesto Čolića, samo stavi ovog Joksimovića, to bi promijenio. I dalje ništa mi menio, to može. Sastanović ću dogovoriti posla. Šta je ovo? Andrejević, to ne bi menio. Ništa to ne bi menio. Šemca Suljeković, to ne bi menio. To može, ovo radno svi sam menio. Sport, pljuvanje u dalje, to ne bi menio. Vidimo. Ovo ti je super, to ništa ne bi menio, to isto može. Dobro, da se hvala. Se posle emisije dogovoriti, da ću se ne nadam. To ništa ne bi menio. Ništa, vidi sam, to sama promenio. Dobro, ovo to ne bi menio isto. Ništa ne bi menio. Ništa, ovo ispitivanje, gledano. Izbori, gradonačelnici, to ništa ne bi menio. Ništa, to sve ostaje isto, odlično, idemo dalje. Ajmo, jesu spremni za dalje, može, a?